Ivica Dačić, ministar policije i zamenik premijera, izjavio danas u Staroj Pazovi prilikom otvaranja seminara za sprečavanje nasilja na sportskim priredbama da je u toku istraga povodom tvrdnji funkcionera Srpske napredne stranke u izbornoj krađi, kako bi se utvrdilo da li je reč o organizovanoj akciji za nameštanje izbora na određenim biračkim mestima ili o propustima u izbornom procesu. U istrazi je onaj deo koji policija radi, koliko me je informisala policija. Saslušano je više desetina ljudi, odnosno svi oni koji su učestvovali u tom nekom izbornom lancu. Kao što se zna, policija je dobila nalog da za zahtev za prikupljanje obaveštenja od građana i policija će taj svoj posao završiti i svoja saznanja koja su dobijena od u tim razgovorima će proslediti tužilaštvo. Tako da čitav taj proces i svuda gde god bude bilo bilo kakvih primedbi, gde je potrebno da se uključi policija, policija će najozbiljnije shvatiti sve to. Imajući u vidu broj ljudi i stranačku pripadnost, da zaista, znači, tu nije bilo nikakvih privilegovanih, niti zaštićenih. Svi koji su učestvovali u tom procesu će morati da daju izjave i da se vidi gde je nastala i da li je došlo do neke greške.